Život na srpskom. Dobar dan, ovo je Život na srpskom. Ja sam Ana Kalaba i moj gost danas je Nemanja Blažić, Triki, najbolji basketaš Balkana, od nedavno Guinnessov rekorder. Zdravo, Triki. Ćao, Ana. Moram da ti ispravim. Freestyle basketaš. Je li to neophodno naglasiti? Jasno, velika razlika. Ipak se bavim, ajde kažem, egzibicionom košarkom, tako da moram da ti ispravim tu. To je u redu. Da se ne bi ovi 3x3 basketaši uvredili, tako da uz dužno poštovanje. E, jesu uvredljivi basketaši? Ne, super su svi to momci, znači samo neka gaze i neka osvaja zlata i neka pokazuju na mapi da je Srbija kad odu na te turnire. Ja, boga mi, kad god čitam neke izveštaje o nekom obračunu, već to su te neke teške reči, tipa ponizio ovoga, ponizio. Znaš kako, padnu te teške reči zašto želiš da pobediš. Ono, jednostavno, kad ideš da pobediš, kad ideš da igraš utakmicu, nema tu prijateljstva na terenu. Mm-hmm. Makar i bili najbolji drugari, ali na terenu nećete biti. Dobro, ja tebe znam iz jedne druge priče i evo sad sam shvatila da u stvari tebe treba da pozovem za kraj ove godine, jer ne znam kome sam kome sam još toliko čestitala ove godine na svemu i svačemu. Eto, počastovan sam, baš me drago i baš mi je drago što će biti taj posljednji gost ove godine, da zatvorimo godinu lepo. Jeste. Ajde da krenemo od Guinnessovog rekorda, to je nešto najsvežije što se desilo. To je kraj. To je trenutno, da. Pa ništa, desilo se sasvim slučajno. Znači, eto, odmah da otvorim tu priču. Zato što je Guinness objavio jednu devojku iz Harlema, koja je Harlem Globetrottersa, to je najpoznatiji, ajde da kažem, egzibicioni tim, koji živi već godinama i godinama. I oni su oborili mnoštvo rekorda i jedan od rekorda je bio baš taj koji sam ja oborio, a to je jedna basketaška, jako poznata basketaška promjena, koja se zove slip and slide, i to je kao neki, ajde da kažem, rolling koji se radi po podu. Aha. Vrtiš se tako u krug dok ne padneš u nesvest u prevodu. I to je bio rekord da oborim 32 koja je postavila ta Harlemovka za jedan minut. I ljudi su mene tagovali na taj video kad je Guinness objavio ja sam pogledao bukvalno i delovalo mi je kao da mogu. Koliko god nisam imao predstave koliko je to teško. I oni su mene uporno tagovali, to nije bio jedan tag, zato što da je jedan, možda bi mi promakao onda taj video i iskolirao bi totalno. I kad je tu bilo 40-50, na kraju 100 tagova, rekao, ide mene teren. Ne mogu sad da izneverim ljude kad veruju toliko u mene. I ništa, ja sam otišao na Kalemegdan, tamo u moju drugu kuću. I poveo sam sobom moju Simonu i rekao, snimaj pa šta Bog da. I bukvalno uzeo sam loptu i krenuo sam i video sam da će mi se jako vrtiti u glavi. Ali nisam odustao. I nažalost na nekom 15. 16. po redu zakačio sam loptu za nogu i otišla je daleko i rekao, nema šanse sad da stignem za minu, da odem po nju i da se vratim i da nastavim. Neću raditi, neće imati smisla. I ništa, ja odustao, ajmo drugi put. I iz drugog puta roknem ja 36, oborim rekord, ali to je, ja tebi ne mogu da opišem koliko je meni bilo loše. Ja kad sam stigao do nekog 18. 17. 18. vrtenja, ja sam izgubio sam, znači fokus, sve živo, znači ništa više nisam video i radio sam tu promjenu po tom automatizmu. Znači, uopšte ništa nisam video, ni da li će se udariti negde, sudariti sa košem ili sa zidom. Samo sam gazio dok mi Simona ne kaže dosta, to je to, minut i kraj priče. Mm-hmm. I tako sam ja išao i pao na... Dobro da si iz drugog puta, ko znaš da, znajući tebe koliko si uporan, moglo je to da... Pa pitanje je da bi ja mogao i kasnije, posle tog drugog puta, koliko je meni bilo loše. Jer ja sam pao i ja nisam mogao da ustanem... Sigurno je 10-15 minuta koliko se meni uporno vrtelo i koliko je krenulo da mi bude muka i da mi bude loše. I nekako ustao i izbrojali, Simona je tu izbrojala nekih 35-6, rekao, jo, vada je to. I onda kad sam pregledao, rekao, to je to, 36 imam i punih slip and slide-a, šaljem ja to Guinnessu. I na svu sreću, Guinness je dozvolio opciju da može da se pošalje video dokaz, da ne moraš da zoveš sudije, jer da ti sudije izađu na teren iz Velike Britanije, da moraš da platiš nekih 2-3-4 hiljade evra.
Znaš, put, smeštaj, ovo, ono, ima tu troškova i sve to ide iz tvog džepa i onda moliš Boga, imaš tri pokušaja kad ti oni dođu i sad, znaš, da. Ako ne uspeš iz prvog ili drugog, iz trećeg, nema šanse što se tiče ovog rekorda. I ništa, sva sreća pa su uveli te video dokaz, ništa se ne plaća, ali čekaš 3 do 4 meseca. Koliko ima zahteva, requestova za obaranje rekorda raznih. I ništa ja nijem poslao. I sad ti imaš tu brdo nekih tačaka koje trebaš da ispuniš u nadi da će sve biti kako treba, da ako ti nešto oni posle 3-4 meseca odgovore, da nećeš čekati još 3-4 meseca da kada trebaš da kad ti oni odgovore, da moraš još nešto da im prosadiš, da čekaš još 3-4 meseca taj period, da ti oni opet odgovore. Jer a što to, na primjer, traže? Mislim, što je toliko? Pa ništa, tražili su da po tačkama, da nemam pojma, da se jako dobro vidi rekord, da se vidi da im pošalješ sirov snimak, makar to bio, nemam pojma, 10-minutni, 50-minutni snimak u tom minutu koje njima treba, razumeš? Moraš da im pošalješ sirov snimak sa kamere, da se sve regularno vidi, da se vidi sat za svaki slučaj, da oni vide da je to sve ispravno i ima tu još par nekih stvarčica, da se vidi savršena lopta, da se vidi da ne znam, da se ne gubi fokus u videu, sad ne mogu da se setim. I stvar koja me iznenadila jeste da ta lopta sa kojom sam ja radio tu promenu, da je ona po FIBA-inim i NBA standardima. Znači, to me iznenadilo i to me je koštalo da sačekam još malo. Jer to je ono fazon, evo ja tebi pošaljem poruku na Facebooku, ćao, ja sad čekam 3 meseca od tebe da ti meni odgovoriš ćao. Razumeš? I onda idemo dalje. Ja tebi napišem šta radiš, ti meni posle 3 meseca odgovoriš. Ja zato sam ja gledao da sve u to ćao prvo njima pošaljem što njima treba. I to me iznenadilo, pošto sam morao opet da im pošaljem nešto, a to je da uzmem izjavu, tačnije izveštaj od nekog licenciranog lica FIBA-inog, da on napiše da je ta lopta sa kojom sam ja izvodio taj rekord, da ona po tim standardima NBA i FIBA-inim. Ja rekao, brate, moguća. Ono savršeno se vidi, najklopta, razumeš, zna se koja je, ono, najučiglednija lopta, moguća, sedmica, te i te kelaže. Ja nekako, kako ja sad nemam šanse da ću čekati još 3-4 meseca, i ja njima na Face-u pošljem. Rekao, print screenom im pre svega to što se ja dopisivao preko Guinnessovog sajta, jer preko Guinnessovog sajta se dopisuješ, tamo gde im šalješ sve. Rekao, evo, bukvalno mi je, rekao, odobreno mi je sve, rekao, tu je rekord, samo mi treba još ova stvar, rekao, evo vam izveštaj tamo, vam samo prosledite. I ništa, oni meni tu nešto napišu, zato što ne mogu čekati sve još 3-4 meseca. I ja, znaš, ono, isključujem se i posle 2 dana meni stigne mail, kao, veoma smo uzbuđeni, ali moramo da vam kažemo da ste postali novi rekorder. Aha. Ja nisam mogao da veram. Znači, ladno su pogledali to, uvažili su, preko reda, što bi se reklo. Pogledali su i dali su mi ja to odobrenje i tako sam postao novi Guinnessovac. I to sad sam išao na terapiju za ruku, pošto sam bio nešto izeznuo lakat. Okretanju? Ne, to se desilo tek kasnije. Mislim, tako, to je sveže bilo pre 2 nedelje, 3. I ono, gledam mail, ne mogu da verujem, i ono, bukvalno kez, znaš, ono, duvo, smijem se, znači, samo što nisam krenuo da pajam i da igram. Nisam mogu da verujem. Znači. Da, vidi se to i na onom snimku kad si podelio sa fanima, kad si otvarao sertifikat i sve to. Manje više to, da, bio sam uzbuđen, ono, a više sam bio uplašen da nešto ne pokidam tu, ono, pošto otko znam kako su šta upakovali, kako je to u transportu bilo bačeno, pošto znaš kako to, sve se bacaju ti paketi kada treba nešto s transportu, jer se tiče pošte, u dužnom poštovanju prema pošte. Ali nikad se ne zna, znaš, ipak je to papir, ne znam kako su oni to upakovali, ali dobro je. Dobro je, odmah je uramljeno. Tako, odmah, na svu sreću, da ja nešto na kraju ne zgužvam. I videla sam fotkanje po Kikindi palo sa sertifikatom. Ja ste ispoštovao mi grad, to mi je drago. Ono, baš mi je drago što mi ispoštovao grad, jer ipak Kikinđani sam i onda drago mi je kada me moji Kikinđani podržavaju tome, jer volim svoj grad i volim svoje ljude. Ja sam baš na nekom lokalnom sajtu prvo i videla da si oborio rekord. Jasne. Baš su, jel da? Da, ispoštovali su tako da to mi je bilo značajno i lepo su uzeli, napisali, ja sam dao tu neku izjavicu i ćao. A imaš ti tamo i teren svoj i dalje? Imam i teren, živi teren, igraju deca košarku i to mi je prvenstveno bitno, da za to se i borim sad zadnjih
IHH godina, kad mi je Bog dao tu šansu da se ja nešto pitam, mm-hmm. pokušam da ih motivišem da se bave košarkom, tako da što više deca da igraju sport, bilo koji, prvenstveno ajde, ja sam za košarku opredeljen uvek i preko košarke im prenosim tu neku motivaciju za generalno bavljanje bilo kojim sportom. To mi je interesantno, da dete mi priđe na ulici i onako kao, triki može slika, reko može, može. I onda ja namjerno ga pitam, šta treniraš? Aha. Samo da vidimo onu reakciju, znaš, ono, ako nam trenira košarku, on je mu glupo da mi kaže, znači, i onda, fudbal. Ma je rekao, čuti dobro, ja sam igrao fudbal i onda mu lakše bude, znači, kraj priče. Onda, jedno me vedo. Da, da, da. Pa dobro, i Novak Đoković je s tobom izašao na teren, bez obzira što ne igra. Nole je legenda, znači, ja... Isto ove godine. Ja, da, ova godina baš bila onako luda. I ovaj, to mi je bilo baš onako iznenađujuće, ovaj, pošto mi je Nole prišao onako sa leđa na Serbian Openu. Ja sam bio tu sa drugarom, ovim Stefanom Bojićem, freestylerom. I, ovaj, i ništa, mi smo išli ka teretani da meni Stefan pokaže taj koš i da malo tu bacimo koju, da mi pokaže teretanu. I umeđu vremenu, bukvalno, Nole davo izjavu ovaj, novinarom posle treninga. I on onako samo mi savata sa leđa, rekao, sad ću da te derim, rekao. I onako gledam, rekao, i već sam tu izgubio ono što sam ga, kako ti kažem, gledao ko nedodirljivo, kao vanzemaljca, kako su ga ljudi zapravo predstavljali i na osnovu toga kakve uspehe on niže, razumeš. I on je toliko prizeman, takav čovjek, znači ja tebi to ne mogu da opišem, znači bukvalno ko s tobom da pričam i tu sam ga toliko, posle toga sam ga tek zavoleo, kako ti kažem. I posle toga sad bukvalno ga gledam nekako totalno drugačije, ne gledam ga više kao Novaka Đokovića, kao koga mi svi vidimo, nego bukvalno mogu da ga gledam kod drugara s obzirom na koji način smo mi pričali i kako smo komunicirali. Ja moće ko da ga mogu da ga u ponoći nazovem, e Nole, brate, ajde idemo malo, znaš, ono, idemo do pekare, pa ajdemo veknu hleba, ono, sa jogurtom. I na taj način, znači, ono, pristup njegov, s obzirom ko je i šta je neverovatan. I, ja, i baš zbog toga i jeste on to što jeste. Zato što je, pored toga što je najveći teniser svih vremena, jako veliki čovjek. I svako moće da izađe u susret i da pomogne ako vidi da taj neko zaslužuje. Da, sad dok to pričaš ja zamišljam i neke nove klince kako tebe ono, imaju trip da mogu u pol noći da pozovu i zazovu ti taj lik. Ja sam takav i dašao se to tako da to ne ističe. Kao sve može i sve. Zahvaljujući, tako je, zahvaljujući roditeljima, znači to mi je drago što su me naučili kako da poštujem ljude i generalno da budem uvijek na liniji, da ne budem nikad uzdignut i tako dalje. To je jako bitno. A koja je tvoja priča? Kako je dečak iz Kikinde, ono, koji je trenirao košarku? Tako. Zašto freestyle basket? Pa desilo se slučajno, eto. Došli su ti 1-2 mixtape CD-ovi i kod mog drugara, tačnije kod majke mog drugara u radnju, koja je otvorila eto, sportsku radnju i htjela je da uvozi taj brand. I posle 1-2 i posle ovaj, mjesec dana stignu njoj neki CD-ovi, piše neki mixtape. Logično, muzika neka, mixtape kad pročitaš. No, međutim, to su bili ti basketaši koji su meni promenili život i drugar taj, ovaj, kad stigli ti CD-ovi, zove me, kao stigli su mi neki CD-ovi, neka muzika, valjda šta je već. Idem ja, kao u prolazu njegova kuća, ovaj, pored moje kuće, kad ide kući, i onda ovaj, svratio uspud do mene. I ništa, pustili oni, moj burazir, to je bio u drugoj sobi, nisam farmao njih 2%. I ja vidim, oni se dive muzici, ono, ko da su vidjeli, ne znam ja šta, naša ona reakcija je nenormalna. I u jednom momentu oni mene zovu, rekao, ajde, ulazi, da vidiš ovo, znači, ono je normalno. I bukvalno sam vidio tog igrača koji je meni promenio život za savjer mene. U pitanju, taj hot sauce. Jesi o njemu sad pričao da, kad bukvalno, si dres da, našao? Da, a? Njega sam vidio prvo, i ja kad sam vidio šta on radi, u tom momentu, ovaj, na tom CD-u, ja gledam i ne verujem i prvo što pomišljam jeste da je to namešteno, razumeš da to nema šansa da on to uradio ovaj, sa namjerom da on tako prevari tog igrača i taj igrač da se tako odreaguje na te promjene. I ja sam onda naravno tog dana morao da uzem da pokušam da naučim nešto i otišao sam na trening i posle treninga sam zvao jednog drugara s kojim sam trenirao to ovaj, košar. Kako je, molim te, odigraj odbranu, čisto da pokušam nešto, ali igraj odbranu. I on je uzeo da igra odbranu i ja sam ga bacio na tu promjenu, prvo taj boomerang, to se tako se zove promjena. I on se okrenuo i jao, neverice.
Znaš, on u Neverici, zato što sam video da sam uradio isto to što je taj igrač uradio na CD-u. Da. I on se okrenuo i to me je kupilo za sav vremena. I od tog dana, eto, nisam stao i ja vam sad ovdje stao. A koliko ti inače treba da uvežbaš neki trik? U početku je trebalo baš puno. Baš puno jer nisi ti upoznat sa time, ne znaš kako da kreneš, nemaš ti ko da ti kaže kako se to radi. Gledaš te CD-ove, iz kog ugla je to snimljeno, iz tog ugla ti čupaš šta možeš da vidiš i to je to. Nemaš ti tu šta da tražiš. I onda ako si uporan, uspjet ćeš da provališ to, znaš. Ako nisi, odustat ćeš posle drugog pokušaja i ćao. I u početku je to stvarno bilo teško, no međutim kasnije kada kreneš da, znaš, vučeš te osnovne konce što se tiče raznih trikova, kasnije možeš lako da povežeš ostale trikove kako se rade od prilike. Mm-hmm. I kasnije to sve išlo mnogo lakše kako sam sve više i više vežbao. Da. Meni je bilo poenta da toliko dobro uvežbam tu tešku tehniku da to izgleda tako lako da ti možeš kada vidiš kako ja radim da pomisliš da ćeš sad kad izađeš na teren odmah uraditi to. Jeste, jako lako deluje. Da, verujem ti. Ali neke stvari, znaš, on za košarkaše. Tako da. Srađu pa sam elastičan dosta, ono, baš sam bez kičmenjak i onda to meni još lakše ide, tako da. A posle si počeo i sam da izmišljaš trikove? Ide to kasnije, da. Ide to kasnije, znači kad vidiš da tu nema kraja, ide jednostavno nebo je granica, ide to onda u neke nemogućnosti, ono, da bukvalno mnogo stvari sam izmišljao i kombinacija svih tih raznih trikova, znaš, da izmisliš od tih trikova jedan tako što legnem da spavam i onda mi đava ne da mira, znaš. Kada zatvorim oči, bukvalno, ne znam kako, ali vidim sebe kao u crnoj sobi. Znaš, sebe osvetljenog, kao ovdje sada, ali bez ičega. I osvetljen sam ja jedini i radim to što je meni u glavi, što meni, ja sad sebe, znaš, ono kao u igrici. Mm-hmm. I mogu sam tako i da daj da kažem predvidim neke trikove, razumeš, sad ja bukvalno već sam krenuo da radim, znaš, ono. Tako sam hvatao neke pokrete i onda sam bukvalno sutradan jedva čekao da odem na teren da pokušam to što sam vizualizovao sebe nekako u glavi da vidim da li je to moguće i mogu ti reći da sam dosta toga, tačnije većinu stvari sam uspeo. I onda dođeš do toga da lik koji ti je bio inspiracija u početku, na kraju dođe i pokloniti svoj dres. Da, to mi je olimpijsko zlato, ono koje sam dobio. Zato što on mi je bukvalno inspiracija najveća. A kako se to desilo? Ajde, kad već pričamo o uzorima i o... Da, pa znaš kako, on je primetio preko jednog američkog magazina koji me bio objavio. Tako je primetio, čuo za mene. I to je bio Slam magazin i oni su me objavili na naslovnoj strani i napisali su triki Serbian hot sauce. Aha. I sad, Serbian hot sauce, no, logično je da mu neko pošalje ili nešto, razumeš ako on ne primeti, pre nekog čovjeka koji mu ne pošalje, da vidi šta se tu radi i ko je taj Serbian hot sauce. I tako je skonto onda me ta njegova tehnika podsjeća da ga moja tehnika podsjeća na njega. I onda on meni javio se, čuli smo se i dao mi savete. I bukvalno mi dao savete. E, stani, lupam u teretani ispred ogledala da vidiš sebe, uzmi loptu i ispravi stav da ti ne bude ovako, da ti ne stoje noge ovako. Aha. Kada tapkaš loptu kroz noge, nego da ti stoje ovako, znaš. I onda kaže, tako ćeš lakše raditi ovu promjenu. Onda se kod ove promjene koncentriš da ti ovdje ide ruka, telo, noga, tamo, vamo. I stvarno mi je dosta pomogao i pratio me godinama. I ja sam mu davao uvek poštovanje i dan danas mu dajem ogromno poštovanje. Da se to sad čujemo kod drugari i da mi je eto, ove godine poslao njegov potpisani dres, Game Worn dres iz 2004. godine, kada on bio najjači. Znači, bukvalno najjači da je bio. Kad kažem najjači, mislim to i na NBA igrače i da je bio jedan od, ajde kažem, 5 ili 10 najpopularnijih košarkaša na svetu. Znači, kada pričamo o košarkaškoj lopti. Pošto on bio basketaš, ali moram kažem košarkaša zato što je među tim košarkašima, među tim 10, on bio jedan jedini basketaš. Mm. Volim što voliš, znajući s kim pričaš, da podvučeš tu razliku. Pa ne, da, mislim, neću da se neko uvredi, razumeš, jer ipak sve to što ja radim je
neka vrsta freestyle basketa u kojoj uživam, zato što ja opet gledam tu košarku kao neku poeziju, razumeš, na terenu i meni je to umetnost. Pre svega, na gladijatorstvo, naravno, pobjeda je uvek bila bitna i treba da se pobeđuje i mora da se pobeđuje, ali ja volim da vidim tu eleganciju. Ja volim da vidim kada neko uradi neki lep potez, razumeš, neko lepo dodavanje, neki lep šut, ali upovo, ono, sve to, svako to voli da vidi. Svako će podići na noge publiku ko uradi nešto lepo, razumeš, tako da, a ne svakidašnje. A pravila? Jel ti smetaju pravila? Ne, pa, ali gledam ja da ne preterujem s tim pravilima. Naravno, imaš ti te trikove koji su neke nošana, neke dupla, neke ovo, neke ono, ali gledam da radim što legalnije promene, razumeš, ali opet interesantne. Gledam da svakom slomim noge da padne na dupe, to mi je ono, to je neka vrsta pobjede u tom, ajde kažem, basketu, bar što se tiče mene, pošto sam ja dribler. Jer oni tamo su raspoređeni u tom timu, uvijek je bilo onaj čovjek koji zakucava samo, onaj čovjek koji radi promjene i lomi noge, zato što ti kad slomiš nekom noge, onda ideš na koš i baciš tom što zakucava alijup i on uhvati nešto, zakuca tri puta kroz noge i to je kraj, znaš, ono, mislim, publika poludi jer to se jako retko vidi. To se ni u NBA ne vidi, ono, ne ovo što su oni radili. A šta ti sad izazov? Ne znam. Ne znam, znači razmišljam. U stvari izazov mi je, voleo bi da budem deo nekog filmskog projekta vezano za sport. Isto, i za to se isto borim. Imam ideju i želim to da realizujem, zato što nedostaje to u ovoj filmskoj industriji. Previše priča o kriminalu i tim stvarima da fali neka sportska priča, malo zdravije nešto što će klinci da povuku na neki zdraviji, kako se zove, zdraviji duh i zdraviji korak, da idu ka tome, zato što ne treba da bude influence samo na tim stvarima, jer jako je puno loženja na ulicama. Da, a dobro, ima tebe dosta u tim, i u muzici, i na terenu, da. Dosta si sa klincima. Volim to i to me motiviše da ja guram dalje. Aha. Volim sa decom. Da. Rezimiranje ove godine uopšte ne bi bilo potpuno bez priče o venčanju i o medenom mesecu na Kubi, jel? Jasno. Eto, i to se desilo. Da, ova godina mi je bukvalno crveno slovo. I to se desilo. Stao sam, što bi se rekao, na ludi kamen. Aha. I mislim... Bez trikova. Super mi je. Što je najjače, i tu sam izvodio trikove. Znači, na prvi ples, pošto imali smo koreografiju, To mi je žena nagovorila me da moramo nešto da osmislimo. Jao, ja rekao sad, a ona je bila plesačica. Ja rekao, de ću sad da plešem tu da se blamiram, znaš, ono, koliko god da plešem sa loptom. Da, koliko god da plešem sa loptom, mislio sam da se neću snaći oko plesa i oko koreografije, no međutim, brzo smo savladali i onda smo došli na ideju da u toj koreografiji pred kraj u nekom delu ubacimo i loptu. I to se super ispalo, tako da to nisam ni na svadbi bez lopte bio. I sve super prošlo i ja to da kucam u drvo, sve ide kako treba. Da, čini se da se Simona baš dosta dobro uklopila u celu tu tvoju priču. Ti nemaš još pojma davno. Koliko ona meni pomogla, znači koliko mi dalje pomaže. Znači koliko ona mene usmeravala da ne krenem u nekom lošem pravcu, ali da ne krenem u nekom pravcu koji se meni kasnije neće svidjeti što se tiče snimanja, i tako tih stvari vezano za košarku, razumeš, dosta mi pomaže i onda ona mi isto daje neke savete, ideje, pomaže mi oko mnogo stvari vezano za posao, tako da, ali i tražim to kad sam video da mi stvarno pomaže i kad mi želi dobro još od samog starta, to me kupilo, znači kraj, ti si moja, ne ideš nigde, znači i tako je bilo i tako će ostati. A dobro, i nju uvlečiš u to, je li bilo to nekad nije, nešto ono? Nešta, ne, nikad dosta nju, bilo. Znaš šta, nikad joj nisam davio, nikad. Mislim, ja sam nju podržavao u tome što ona radi, ona je mene podržavala u tome što ja radim. E sad, ona ima nevjerovatno mirnu ruku, znači bukvalno kao da ima gimbal umjesto ruke. I ona svaki put kad je htjela da mi pomogne, da me snimi, to su bili najbolji snimci. I jako dobro zna da kadirira bez dana škole. I ja sam video da od nje nešto može da bude što se tiče videa ili fotografije. I onda sam ja nju motivisao, uzmi
čačka i YouTube, malo uči odavde, uči ovo, gledaj ovo, upiši ovo. I onda pisala tu neku dizajnersku školu, čisto da još nešto nauči, da nauči programe, da nauči Photoshop, da nauči Premiere. I tako je to naučila i ovaj, neverovatan je, ima neverovatan osjećaj za kameru i za fotoaparat. I bukvalno je sad guram, zato što vidim da voli to, guram je da i ona napravi tu neku priču zajedno sa mnom vezano za te njene stvari koje nju interesuju. Tako da, ovaj, ma ne, međusobno se podržavamo i to je to, mislim. A dobro, ti si super priču na YouTube-u napravio, jel? Pa, to je sve krenulo, kažem ti, iz ljubavi prema, prema košarci. Zato što ovaj, ti ideš za tim nekim trendom, znaš. Mi kad smo se upoznali, tad je, tad nije YouTube bio to što ja ste. Tad, nije bio. Tad je Face bio ono kao nešto, mislim, znaš, imao sam svoju stranicu i dosta mi je pomogao preko Facebooka i jako puno ljudi čulo za mene zato što ovaj, tamo jedan video kada okačiš, tamo nema sad ono da ti neko ripostuje, nego svi ti šeruju, razumeš? I to je bilo nenormalno na mojoj stranici, ja imam videe preko par miliona, razumeš, pregleda. Ja imam dosta viralnih stvari sa Face-a i tako su mnogi ljudi čuli za mene i kod nas i inostrano. I onda, naš, ja sam samo sa Face-a prebacio, e, postoji tamo neki YouTube, vidim, ima neki YouTuberi, nemam pojma šta je, ko su, šta su. Ja sam mnogi YouTubere na nekim eventovima upoznao, a da nemam pojma ni ko su. Na kraju se to ispostavilo da su to najveće, razumeš? Ove, zato što nisam bio upoznat sa time. I onda se desio taj YouTuber, rekao, ajde malo ovde. E sad ja imam tu sreću što sam istrajan. Što opšte nemam neke očekivanja, nego jednostavno vodi me lopta, razumeš, a ne pregledi. I onda teraj. A šta najbolje prošlo? U kom smislu? Kao kontenta. Viral, a? Pa definitivno jedan na jedan. Definitivno škola basketa i razni ti neki košarkaški challenge sa poznatim ličnostima. Pa ipak nije samo ono kao fora, trikovi, nego nešto sve, gde sve može. Sve, sve u kompletu. A? Znači, bukvalno sve u kompletu, ali vole ljudi gledaju kad igram jedan na jedan zato što ovaj uvijek čekaju da vide ko će biti taj sledeći gost, zato što stvarno dovodio sam jako interesantne goste i tek će da se dovode. Samo da me prođe do kraja ova ruka, ovaj, tako da to najviše vole ubedljivo, kad igram basket, znači to vole i to je ono što ja najviše volim. Pa dobro, nego hoću da kažem, nije samo ono što smo pričali malo pre, YouTuberi kako kače gluposti da bi se proslavili, nego... Da, to nije nikako, ipak, to kod mene nećeš ni naći. Naravno. Tako da gledam da moj kontent i moj sadržaj bude sportsko motivacijan i pozitivan, da može pozitivno da utiče na decu. Da ti kad odeš na kraju krajeva negde, kad te neko vidi da znaš da te neće gledati popreko i mrko zbog stvari koje ti znaš da si već uradio. Mm-hmm. Znaš, tako da, ovaj, sreća pa, ajde kažem, i imam te godine, razumeš, ovaj, i to iskustvo ovaj, da me nije ponela neka glupost, jer ja nikad ne želim da kažem da možda ja ne bi uradio neku glupost, razumeš da sam bio mlađi, tako da svima treba da se oprosti, ali jednostavno granice moraju da postoje. A privatni život? Videla sam da si okačio i sa Kube, kao medeni mesec. Kuba je definitivno mesto koje mora da se poseti. Znači, si prvi put sad bio? Jest, prvi put sam bio i bukvalno smo bili uzduž i popreko. Znači, Havana je ludilo. Havanu kad sam video, jeste da je sirota, jeste da ljudi teško žive, ali nekako bili smo u tom delu da... Gde su ljudi, kako stoja kuća do kuće, oni držaju otvoreno zapravo svoje vrata, ulazno od kuće, svi sede na ulici. Pazi, jeste to sirotinja, ali siromaštvo ih je toliko spojilo da budu ljudi i da se svi vole i podržavaju i da budu tu jedni za drugi, da je to nevjerovatno. I bukvalno sam to osetio, razumeš? To sam osetio. Koliko su topli. I što najveća fora, ljudi, mislim, verovatno imaju te neke loše predrasude da tamo ako bi šetala sama ti ulicom, da bi te neko pokrao ovo, ono, kada vidiš te ljude. Ne, oni uopšte, ja sam namerno, mislim, rekli su nam da nema šanse da zaspiš pijan i drogiran gde mogu da te izđepare i ne znam nema šta, da zaspiš na ulici, nema šanse. Znači, ili će ti pomoći ili te neće dirati. Tako da nećete išđe pariti i tako dalje. Tako da Kuba je sigurna zemlja i kogod ima prilike i šanse neka je posti zato što osjetiće tu neku dobrotu i ljudskost pre svega koju oni imaju. A na terenu videla sam da si i tamo našao teren, izvose. Da, bilo je, igrao sam boj. Znači, bili smo na nekoj turi u tim njihovim
kolima i to je stvarno bilo nevjerovatno. I tu sad gdje smo stali, ja vidim odmah, ja popreku terena, a ja u papučama. Ništa, ajde idemo malo, pravimo show. Ove, i ja sam otišao tamo i tu su bili ti neki klinci tamo vamo i onda smo pravili show. Znači, to je bilo ludilo i onda nisam smeo da kažem Simoni da sam bukvalno pored prvog napada igrajući boss basket nažalio toliko noge da su mi žuljevi bukvalno ovakvi bili. Znači, ko krofne na nogama. I uplašio sam se da će to da utječe kasnije na ovaj, te ture gdje treba da idemo ekskurzije. Treba iskoristiti maksimum. Da, plašio sam da ću moći da šetam normalno, znaš, ovaj, s obzirom da smo svaki dan od jutra do sutra na nogama. No, međutim, prećutao sam i izdržao sam nekako i bolelo me prvo dva dana, ali treći dan već, ajmo, idemo. Cepaj dalje. I onda sam se i po tim ulicama igrao sa ljudima tu gdje svi sede i, ovaj, i to mi je bilo, to mi je bilo isto nevjerovatno iskustvo zato što svaki kadar gdje god okreneš kameru je jako lep i epik, ono, epski. Da. Tako da to mi je bilo možda čak i bitnije i draže da zabeležim nego na nekom basketaškom terenu. Tako da eto. A sljedeća godina što planiraš? Pa ne znam. Znači, planiram svašta, a što najjače, s obzirom da uvijek bežim na 300 strana, nikad ne znam šta će da mi se desi sutra. I uvijek tako i bude. Znači, uvijek tako i bude. Nešto me uvijek iznenadi da otputujem negdje ili uradim nešto ili odem negdje gdje nikad ne bi ni pomislio. Tako da svaka godina mi je ono bukvalno pod znakom pitanja što se tiče posla i putovanja, ali sve na lep način, kao i svaka godina što se desilo. A kad kažeš posla, ajde i da malo nadahnemo nove klince, može li se živjeti od... Može, naravno. Može. Znači, kogod kaže da ne može, laže, ali jednostavno moraš biti uporan. Moraš biti uporan i moraš biti, pored toga što si basketaš, ne možeš da budeš samo basketaš, moraš da se baviš i biznisom. Ovaj, zato što moraš da znaš i da se snimaš, da se ponašaš pred kamerom, da vodiš biznis, da si komunikativan, moraš da si kompletna ličnost. Ne možeš samo da si jak na terenu, a van terena da si ništa. Što se tiče ovog mog posla, osim profesionalnih košarkaša. Gledala sam u nekom dokumentarcu pa si pričao ono, kako si bežao sa faksa i nisi smeo roditeljima. Da, bukvalno to nisam smeo da kažem, zato što nekako verovao sam da mogu nešto da uradim od svog života i toliko volim tu košarku i tu loptu da bi imao sam neki strah od depresije ako ostavim loptu i krenem drugim stvarima da se bavim. Razumeš? I jednostavno nisam to mogao sebi da dopustim. Morao sam nešto da uradim. Znaš, ono, rekao se, ti moraš nemaj nešto da uradiš s ovom loptom. A svestan sam bio da nisam košarkaški kalibar. Znaš, nisam nizak, ali sam mršav, ne volim teretanu, gledam malo drugačije košarku, volim više da se igram sa loptom nego što bi trebalo. I onda sam teo da napravim svoj put i ja to uspeo sam. I bilo je trnovito, ali to moram da se zahvalim pokojnom Gruu koji mi je dao prvi šansu. I on me prvi primetio i on me prvi zvao i tako su, ajde da kažem, beogradski reperi. To mi je otvorilo vrata u Beogradu, jer sam ja tražio svoj put u Beogradu. Mislim, dok sam, ajde kažem, odlazio sa faksa i išao vozom i tražio svoj put, kome šta, kako da pokažem ovo što ja znam i umem. I Gru me eto prvi provalio i nevjerovatno. I nevjerovatno je šta se njemu desilo, ali eto, voleo bi da i on sve ovo vidi što se dešava meni, zato što ja znam da je on isto srećan i ponosan, zato što smo u savršenom kontaktu bili, dok se nije desila ova nesreća. Da. A ostali reperi? Da, poslednja, ja kažem ti, baš dobar. Super, super. Mikri mi je pre svega ko brat. Znači, Mikri mi je ko brat i moram da kažem za Mikrija da što bi on rekao što se tiče muzike, sve to vrsta Hollywooda. To je njihov imidž, ali Mikri to nije. On je pre svega neverovatan sportista. Znači, on daje sve isto što se tiče sebe u sport. Ide u teretanu, vozi bajs, igra basket, trenira. Znači, dosta aktivan i nevjerovatan košarkaški fan. I to je ono što nas je pre svega isprijateljilo. Da. Tako da,
Eto, da ljudi razbiju malo te stereotipe u Prti BG-u. Jeste. I u jednoj od narednih epizoda ćemo razbijati malo stereotipe ako. Reperima. Hvala ti, Triki. Ništa, ja se nadam da ćemo i sledeću godinu imati šta da slavimo. Biće kontenta. Biće kontenta, to je jedno što ti garantujemo i sigurno. A šta će da se desi, samo Bog zna. Biće ludo. Jeste. Roller coaster. Kao i obično. Pa roller coaster koji svaki godin. Kako, tebe je uvek dinamično, uvek je uzbudljivo, uvek je nešto novo. Jeste. Pa šta treba da mi život bude monoton? Mislim, krećite se ljudi, što bi ja rekao. Krećite se, idi tamo, vamo malo. Kreće se među ljudima, pokušavajte. Znači, pokušavajte, nemoj da misliš u glavi. Ono kao, ako ti nešto dođe na pamet da uradiš, znači nemoj da odustaješ, da već sam sebi daješ da budeš sudija u onom nekom budućem periodu, šta će od toga desiti. Pokušaj, ako se desi, desi, ako se ne desi, znaš da si pokušao i to će da te vozi. Jer morat će nešto da se desi. Znaš, morat će nešto pozitivno da se desi. Negde ćeš da pogrešiš, ali negde nećeš. I tamo gde nećeš, to će te voziti i tako dalje i tako dalje. Ili imaš neki svoj primer? Pa sve ovo što ja radim, bukvalno. Znači, mnogo toga nemogućeg sam pokušavao i ispostavilo se da to nemoguće i moguće. I zato mi vozi. Tako da pokušavajte nemoguće. Hvala, Triki. Hvala tebi.